Još jedan veliki pozdrav iz Disco Planeta u Fizendorfu. Upravo ste imali prilike da vidite ono što se dešavalo u prošlih par nedelja, znači koncert Mileta Kitića i Jelene Karleuše. Ono što ja znam da se dešava u sledećih par nedelja jeste koncert Kolonije. Znači, 24.11. Jedan veliki pozdrav od ekipe Exilin Bin.